I posljedno ljudi, ovdje Jovan, danas ćemo odgovarati na pitanja i odgovore koje su mi postavili moji drugovi. Znači, igrat ćemo ovu igricu dok odgovaramo. Moji drugovi koji već znaju sve o meni, ali rekli su mi da postavim ova pitanja koje će da vam se svide ili ako ćete da više saznate o meni. Znači, prvo pitanje. Jovane, koliko imaš godina? Imam 11 godina, sad ću 12. Da li si imao devojku? Nisam. Treće pitanje je... Čekaj. Ovaj rukopis malo ne prepoznam. Čekaj. Saznao sam njegovo pitanje sad. Pročitao sam ga. Ne znam kako, ali ova ima ružan rukopis. Kaže, jel ćeš ići na letovanje nekad? Ići ću, ali možda. Znači, možda ću ići. Jovane, kad si rođen? Rođen sam 2000. Jes, 2000. Čekaj, kad sam već rođen? Sada je 2018. A rođen sam Čekajte. Mislim da sam rođen 2007. godine. Sljedeće pitanje. Koliko misliš da ćeš imati subscribe-ova? Pa ne znam, to je na vama da odlučite. Znači, ne znam koliko ću subscribe-a imat. Ja mislim da ću negdje oko 100 najmanje imat. Ali to je na vama da odlučite. Ja to ne odlučujem. Sljedeće pitanje, ljudi, jeste kako se zoveš na Instagramu i Facebooku. Na Instagramu se zovem, naravno, Jovan Podoljak. Tako mi je prezime. I na Facebooku isto tako. Pa da čujemo drugo pitanje. Znači, opet ovo pitanje, Jovane, koliko imaš godina? Rekao sam da imam 11 godina, sad ću 12. Kad ću doći na tvoj rođendan? Ne znam, brate. Ne znam. Da li imaš brata ili sestru? Imam dvoje braći i jednu sestru. Znači, sestra mi ima 12 godina, ne, sestra mi ima 13 godina, oprostite. Znači, a braća, Ilija Medin, on ima 6 godina, sad će 7. Vuk, najmlađi brat, on mi ima, sad će 3 godine. Pa eto, mojim braćam i sestrara. Opet bre, Jovane, koliko imaš godina? Brate, rekao sam vam da imam 11 godina, sad ću 12. To možda su pobrkali nešto ili su htjeli da me zazaju po klipovima, ne znam. Sljedeće pitanje, ljudi, koje ćeš posao da imaš kad porasteš? Pa posao. Koji ja mislim da ću imati posao jest da... ne znam. Meni je dobro da imam bilo koji posao. Znači, bilo koji, osim da budem, znate već šta, smećari. Ta govna. Ali, kakav sam ja u školi, to ću ja i biti. Ali, posao koji mislim da imam jeste
šta, brate? Meni je sve jedno. Na primjer, koji mi se posao dopada jeste da vozim avion. Da budem pilot. To mi je baš dobro. I da budem kuvar isto. Jer dobro kuvam mi ovako kad sam mali isto. Znači znam ovako da napravim nešto, na primjer kekse ili tako nešto. Dobro, prelazimo na sljedeće pitanje. Ljudi, sljedeće pitanje koje smo zaista želeli na čitavom svetu jeste mrš. Ono zaista kao pitanje. Mrš i upitnik. Mrš. Zablokira mi telefon. Šalim se. Ok, sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje jeste, Jovane, da li si imao neki trening? Jesam, trenirao sam fudbal kad sam imao 8 godina. Fudbal sam trenirao tamo kod plaže. Ima kao onaj dečiji jedan fudbal. Dečiji fudbal. Ja mislim da je to svako trenirao od vas. Ne znam. I to je od mog treninga. Ja mislim da ću sljedeći trening da treniram košarku. Ali mislim, nisam baš siguran. Dobro. Sljedeće pitanje. Jovane, koja ti je najomiljenija igrica? Najomiljenija igrica mi je Fortnite i PUBG. Jest da ću možda snimati, ali to možda, pretpostavljam da ću snimati to, jer meni PUBG nešto ne radi na ovom telefonu, pa ću vidjeti ako može da mi se instalira taj PUBG i da ga snimam. Ili kad odem u Sutomore, tamo mi je baba, kod babe, da snimam Fortnite, jer tamo imam i da, pa eto tako da snimam Fortnite. To bi se baš dopalo mom kanalu i vama. I tako ću više i suba da imam i svega. Pa možda ću imati puno suba, sve razlikuje od vas. Da li ćete da me volite? Pa vidite koliko sam. Bolje da me volite u životu nego nekog drugog youtubera. Oni su baksuzirni. Majko sveta. Sljedeće pitanje. Jovane, koji televizor imaš? On je napisao koliki televizor imaš. Imam poprilični televizor koji je baš velik. Znači, sad ne mogu da vam snimim jer sam u mojoj sobi. A u mojoj sobi nemam televizor. Tu i ne spavam uopće, nego moja soba tek treba da se ovako dovrši. Znači, olejte 4. level. A moj televizor, mislim da je ALHD, tako nešto se zove. Ne znam baš. Ali cool je televizor, dobar je. Dobar je televizor, ljudi, znači baš je ono cool. I super, imam i Sony, ali Sony 2, ali trenutno mi je pokvaren i na popravljanju mi je. Zato treba malo da se strpim. Imam GTA San Andreas u njega, ali što je baš dobra grafika. Ja sam se začudio kako u Sony 2 da bude San Andreas takva grafika, brate. Super grafika, znači sve ono dobro. Imam i PES 2018. 2017. Pa ćemo neki dan snimati ako mi se popravi uopšte. Sljedeće pitanje je, Jovane, zašto snimaš tolike gluposti? What the
A? Kakve gluposti kad sam ja tek počeo da snimam na ovaj kanal. Znači, a na Peka YouTuber P kanal to mi je stari kanal. Tu sam baš dobro snimao sam Clash Royale, snimao sam Minecraft, snimao sam tako neke popularne igrice koje su bile, ali dobro mi je bilo na tom kanalu, ali taj kanal mi se odjednom izbrisao. Ne znam zašto, ali samo mi se izbrisao. Stvarno ne znam zašto mi se izbrisao. Ja bi još snimao na tom kanalu, ali izbrisan mi je. Ne znam zašto, ali mi je izbrisan. Znači, ljudi, pogledajte ako hoćete taj YouTube kanal. To sam ja već napisao u jednom komentaru. Ne znam zašto nemam taj kanal. Obrisao mi se. Baš sam tužan zbog toga. 22 subscribe sam imao tu, a 30 i nešto videa. Trudio sam se, ali nikako da se potrudim. Znači, baš bi voleo na ovom kanalu da imam puno suba. Poštedite me, molim vas, znači, super će mi biti tad. Pa, super bi mi bilo. I značilo bi mi puno to, ali samo ako snimam tako neke popularne igrice. Sljedeće pitanje jeste, Jovane, da li piješ alkohol? Alkohol ja ne pijem. Pijem Hil, ono energetsko piće. To pijem, ali ovaj alkohol ne. Retko kad, možda kad na neku svadbu pa se napijem. Jako ja. Pa onda tako. Izvinite zbog ovoga, opet neko zove. U sred snimanja neko zove moju majku. Oprostite ljudi, znači baš prostite. Zbog toga potrudit ću se da me više niko ne zove. Ali jebi ga. Tako mora. To je bilo to što se tiče pitanja i odgovora. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, bacite like. I pozdrav.